Najveći projekat, veliki projekat u kojem učestvujemo, to je projekat inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, podržan od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i UNICEF-a. U okviru ovog projekta se realizuje neki manji projekti i programi, recimo realizovanje program predškolska online zajednica učenja, čiji je cilj bio edukacija roditelja i edukacija vaspitača. Zatim realizuje se program horizontalne razmene i učenja vaspitača, stručnih saradnika i direktora predškolskih ustanova. Takođe je realizovan i projekat podrške premošćavanju digitalnog jaza za najugroženiju decu Srbije. I, kažem, realizuje se još niz projekata. Pored ovog, kažem, velikog projekta inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, takođe je realizovan, odnosno realizuje se još uvek projekat podrške u unapređenju kvaliteta predškolskog vaspitanja i obrazovanja, takođe podržan od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Realizatori ovog projekta su Rotary District Savez. Mi smo u okviru ovog projekta dobili donaciju u vrednosti od 2700 evra, odnosno mobilni nameštaj koji se preporučuje po novim osnovama programa. Tako da, eto, i to da napomenem, trenutno radimo na tome da menjamo ovaj stari nameštaj u vrtićima tim novim savremenim mobilnim nameštajem koji jeste preporuka i koji je pogodan za formiranje prostornih celina koje se preporučuju u vrtiću, kako u spoljašnjem, tako i u unutrašnjem prostoru. Sada govorimo o nameštaju, znači o unutrašnjem prostoru. Što se tog projekta tiče, Rotary District Savez, on je učestvovao, znači, Rotary klub je učestvovao sa 2/3 od vrednosti donacije, dok iz budžeta grada sufinansirali, dakle, 1/3 od tih sredstava. Takođe smo i učesnici projekta bili, u stvari ove godine praktično je to već realizovano, podrške IKT u predškolskim ustanovama u korišćenju didaktičkog sredstva pčelica, tako da smo dobili donaciju, takođe je podržan projekat od Ministarstva prosvete, dobili smo donaciju u vrednosti od 245.000 dinara za nabavku didaktičkog sredstva, pčelica. Nabavili smo 5 tih kompleta koji sadrže po 6 Bebot robota i praktično opet u cilju uvođenja dece u svet programiranja, iako imaju višestruku namenu i zaista su interesantni deci, sproveli smo i neku internu našu edukaciju vaspitača za korišćenje ovog didaktičkog sredstva i to se pokazalo veoma dobrim i interesantnim za decu. I na kraju ovoj priči da dodamo i to, da li su svi vrtići u gradu dobili status ekovrtića? Jesu, svi vrtići imaju status ekovrtića, tako da imaju svoje Facebook stranice i stalno informišu roditelje o svim aktivnostima koje se sprovode u okviru ovog programa.